Patriotizmu ne treba niko da nas uči. Patriotizam smo učili u kući, od svog oca i od svoje majke. I moj tata je dovoljno veliki patriota, kao što je i vaš tata, kao što su i vaše majke, zato što je naš narod, narod koji voli ovu zemlju. I svi mi volimo čitavu Srbiju, to znači i Kosovo i Metohiju. Moja politika jeste politika očuvanja integriteta cele zemlje. I ja od toga, ljudi, neću nikada odustati. To nije samo rečenica, to je politika, to je način ponašanja, ali to je moje duboko uverenje. Ja sam apsolutno uveren da ne može da se ostvari ni evropska budućnost, ni ekonomski prosperitet, ni poboljšanje života za svakog ovog čoveka koji živi u Srbiji, ukoliko ne vodimo računa o integritetu cele zemlje. Ne možemo biti nesolidarni s našim narodom na Kosovu, a brinuti samo o našim mogućnostima, nas koji živimo u centralnoj Srbiji.